U naredna tri dana Niš postaje centar autoindustrije. Ovogodišnji sajam posvećen je promociji električnih vozila. Ove godine dajemo primat električnim automobilima, preko stotinak automobila u hali Čair, 10 srpskih premijera, znači prvi put u Srbiji, 15 niških premijera, puno električnih vozila skoro na svakom štandu, tako da će ovaj sajam biti posebno zanimljiv. Vidimo ka tom nekom jubileju, 15. sajam automobila u Nišu. Ovom prilikom je najavljeno da će svaka pumpa u naredne dve godine morati da ima punjače za električna vozila. Mi ćemo kroz podzakonske akte u narednih nekoliko dana koje treba da usvojimo na vladi predvideti obavezu za sve benzinske pumpe na državnim putevima prvog reda da u naredne dve godine moraju da naprave ili da obezbede i da instaliraju punjače na električnu energiju upravo za ove automobile. Posetioci su gledali, komentarisali, ali i isprobavali vozila. Naravno, videli smo, ima vrlo lepih modela. Mi dolazimo iz Kragujevca, pogotovo Kemo Ipex, Mercedes kao i uvek, ali ima tu mnogo dobrih modela. Meni se iskreno najviše svidela ova A-klasa. To je to. Koji trenutno auto voziš? Vozim isto A-klasu, s tim što je stariji model. Tako da ovi novi modeli su dosta interesantni. Cena ulaznica za sajam automobila u Nišu, koji će biti otvoren do nedelje od 10 do 20 sati, je 300 dinara. Poslednjih godina postala je praksa da se najskuplji automobil na sajmu proda već prvog ili drugog dana. Da li će tako biti i ove godine, ostaje nam da vidimo.